Zahvaljujući odgovornom ponašanju građana, velikim angažovanjem zdravstvenih radnika i naporima koje je lokalna samouprava uložila u borbi protiv koronavirusa, u gradu Sremska Mitrovica ukinuta je vanredna situacija. Ipak virus je još uvek aktivan, a s obzirom da je gradska plaža mesto gde se okuplja veliki broj ljudi, vakcinalni punkt na ovoj lokaciji biće dostupan svim građanima do kraja leta. Mi smo za naredni period drugačije organizovali vakcinaciju na teritoriji našeg grada i dominantan punkt za vakcinaciju će biti punkt na našoj gradskoj plaži, jer život tokom leta u Sremskoj Mitrovici se seli na samu reku, odnosno plažu. Ekipa će biti svakodnevne od 10 do 20 časova prisutne i vakcinisat će sve građane koji budu došli na našu plažu i iskazali zainteresovanost, želju. Na ovom vakcinalnom punktu danas je drugu dozu vakcine primio i potpredsednik Vlade Republike Srbije i ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. Tom prilikom Nedimović je istakao da je imunizacija jedini način da se što pre izađe iz epidemije koronavirusa i pozvao sve građane da se vakcinišu kako bi zaštitili svoje zdravlje i zdravlje drugih ljudi. Ja pozivam sve ljude u Mitrovici, sad imamo nekde oko 52% vakcinisanih i blizu smo 50% revakcinisanih, da se iskoriste priliku ovde na plaži tokom celog leta, bit će punkt za vakcinaciju i da se vakcinišu. Svi koji su imali koronu znaju šta je korona i znaju koliko je to opasno. Ako nisu verovali u to, ja mislim da sad veruju. A oni koji nisu, nek pitaju njih kako im je bilo, pa će vidjeti da to uopšte nije najem. Mladi, bilo bi idealno kad bi hteli da se vakcinišu, ja znam da je to teško, ali valjda će i ove zemlje u koje ne može se na more ako nemaš vakcinu, možda će nam i oni indirektno pomoći u tome. Zaključno sa današnjim danom, na teritoriji grada Sremska Mitrovica vakcinisano je 32.159 punoletnih građana, a revakcinisano preko 45% ljudi. Uspešna imunizacija koja se sprovodi u ovom gradu rezultat je timskog rada u borbi za očuvanje zdravlja i ljudskih života.